Prvo, drago mi je da vidim da je ova tema poprimila toliko interesovanja i mislim da bi sa Jelenom sam sigurno pričao da je još više interesovanja bilo za ovaj skup, i to je već tema za neki naredni koji će doći. Što se tiče Schneider Electric je, da kažem, globalni lider u upravljanju energijom. I što se tiče principa odgovornosti i održivog razvoja, mi smo, da kažem, to usvojili na korporativnom nivou još davne 2002. godine. Svake godine, sve ovo što ste već čuli od prethodnika, ja se ne bih ponavljao, pratimo kroz razne KPI-eve, ali ono na što bi se ja danas fokusirao je svakako tema energetske efikasnosti, koja je vrlo bitna i koja predstavlja jedan od, da kažemo, parametara koje pratimo i koji zajedno sa tehnološkim i inovativnim rešenjima koje razvijamo doprinosi boljitku, a i samoj, naravno, znači održivosti. Schneider, već sam rekao, je globalni lider u upravljanju energijom i tu svoju priču prvo, da kažem, implementiramo, znači, na svojim nekim objektima i na svojim proizvodnim pogonima. O čemu se tačno radi? Utvrdili smo da istraživanjima da najviše energije se godišnje potroši upravo u, da kažemo, pogonima, odnosno zgradama. Čak 40% svetske energije se troši, znači, u ovom segmentu. Čak 75% ukupne, recimo, energije, odnosno zgrada, se praktično troškova odlazi, znači, na održavanje, na neko, da kažemo, neiskorišćenje energije onako kako bi trebalo da bude. 30% energije se ne koristi na način kako bi to moglo efikasnije i bolje. Mi smo to već, da kažem, uočili i krenuli smo da implementiramo prvo na svom primeru, odnosno na svojoj zgradi u Parizu, gde smo implementirali, znači, prvi standard ISO 50001 u svetu još davne 2010. godine. Merenjem energije smo utvrdili, znači, da je, recimo, u prvoj godini energija koja je utrošena bila negde oko 130 kWh po metru kvadratnom. Sa implementacijom tehnološko-tehničkih rešenja uspeli smo danas da tu potrošnju spustimo na ispod 50 kWh po metru kvadratnom, što je ogromna ušteda. To su raznorazni senzori, raznorazne, da kažem, prateće tehničke primere koje su jednostavno dovele do toga da možemo na bolji način da iskoristimo energente i energiju koja je, da kažemo, vrlo bitna. E sad, ono što je nama takođe bitno je, pored ove priče koja je, da kažemo, na svom primeru ispitana, takođe nam je vrlo bitna priča da radimo na promociji toga i na, da kažem, dostupnosti informacija ka spoljnom svetu. To znači, u principu, da hoćemo da radimo na edukaciji ljudi kako bi mogli da shvate, znači, koliko je energija i energent bitan faktor u današnjem svetu. Svedoci smo toga da živimo, znači, u jednom vrlo brzom vremenu gde je potrošnja energije u nekih, recimo, 30 godina od sada će biti udvostručena, a s druge strane imate, znači, neke dileme, odnosno neke ostale, da kažem, trendove koji se odnose na smanjenje CO2 emisije, gde bi u tom periodu CO2 emisije trebalo da bude skoro duplo niža. E, da bismo mogli da napravimo balans takve jednačine, tri puta efikasnije moramo da koristimo, znači, energente, tri puta efikasniji moramo da budemo u korišćenju i trošenju bilo kog od ovih energenta. Stoga je naša glavna poruka da i ono čemu težimo je da radimo na edukaciji ljudi i Schneider ima svoju jednu platformu koja je, da kažemo, jedinstvena u svetu, Energy University, koja ima skoro 600.000 korisnika i gde možete naći besplatne online kurseve koje možete da prođete i da kroz tu priču, da kažem, saznate i neke novine koje se tiču i ušteda, ali i onoga što je bitno, da kažemo, za održivost. Mi u Srbiji, recimo, imamo skoro 1000 korisnika. To je upravo bilo moje pitanje, htela sam da li pratite i koliko. Da, skoro 1000 korisnika imamo registrovanih u Srbiji, što znači da je to vrlo aktuelna tema, jer na kraju krajeva i ovi skupovi ovog tipa su sigurno dobra prilika da promovišemo, znači, priču koja se tiče energetske efikasnosti.